meni, prvo poluvreme smo odigrali solidno, korektno, utakmicu smo izgubili 3-4 minuta treće četvrtine, gde smo primili 20 poena, nismo dali ništa i mislim da je, tu već bio rešeno pobednika ovog meča. Nama ne preostaje ništa drugo nego da imamo izuzetno težak raspored i borba za opstanak. To je to. Pa, mislim, kao na početku, malo smo loše otvorili utakmicu, dozvolili League OK da se razleti po terenu. Onda smo nekako i u skoku i u svim ostalim stvarima uspostavili nekakvu ravnotežu i do poluvremena se vratili, imali nekakvu igru kako bi trebali da imamo 40 minuta. Na početku drugog poluvremena ne znam šta se desilo. Mislim, League OK je sad opuštena. Oni su jednostavno letili po terenu, mi nismo, počeli smo drugo poluvreme ovako da smo otvorili sa otpornim šutom za tri, nismo pogodili, onda odmah dozvolili kontranapad. Ima League OK-a sad dosta samopouzdanja i oni su napravili tu neku seriju od 18-0, mislim da i to je presudilo i mislim da smo na kraju zasluženo pobjedili. Pred nama je sad prva ključna utakmica protiv Morana i trebamo da se skupimo za tu utakmicu i to je to.